Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu pokazat ću vam kako pravilno podneti zahtjev za refakciju ili povrat akcize za gorivo u poljoprivredi u 2024. godini. Naravno, na samom početku hoću da vam objasnim zašto sam rešio da snimim ovaj klip, ne samo zato što je puno mojih pratilaca to tražilo, nego što sam video koje ste sve probleme imali sa podnošenjem zahteva za subvencije za biljnu proizvodnju. Ljudi to nisu znali kako treba da urade, samo su obnovili gazdinstvo i nisu podneli zahtev, tako da postoji ogroman broj ljudi koji nije uspeo da do zadatog roka podnese zahtev za subvencije, tako da im propalo 18.000 dinara po hektaru. Naravno, ovde sada dobija 100 litara po hektaru, 50 dinara je povrat akcize, tako da je šteta da vam i to propadne, znači tu imate nekih 5.000 dinara po hektaru i sada ćete u mom videu vidjeti kako to treba da se uradi da biste dobili akcizu. Naravno, verovatno ova sekta koja je na vlasti neće brzo isplatiti vam tu akcizu. To su banditi i to morate da shvatite, ne treba očekivati za ono što su rekli da će za 2 nedelje da legnu pare, nema od tog ništa, ali vi podnesite i kada to prođe kroz sistem, kad tad moraju vam uplatiti pare koje su vam dužni. Na samom početku, naravno, prvo se ulogujte u e-agrar i onda ćemo dalje korak po korak raditi. Znači, ukoliko budete ovo ispravno radili, nema šanse da pogrešite, to jest da ne dobijete, da ne ispunite pravilno zahtev. Sada, ako ste se pravilno ulogovali, kao što vidite ovdje da sam ja uradio, na ovom glavnom meniju u e-agraru idete skroz do kraja i vidjet ćete zahtev za refakciju akcize i kliknete na to. Kada ste kliknuli na zahtev za refakciju akcize, otvorit će vam se ovaj novi meni i ovdje vidite da imate samo jednu mogućnost, a to je da se podnese novi zahtev za refakciju. Ovdje također imate napomenu da možete podneti novi zahtev za refakciju na osnovu postojećih računa ili pregledati prethodno podnete zahteve. I to vam je cijela mudrost. Znači, potom kliknemo na podnesi novi zahtev za refakciju i tu vidite u tom meniju za podnošenje novog zahteva izaći će vam svi računi koje vam je sistem sam prijavio ili koje ste vi dodali. Znači, obeležimo sve račune, evo ovdje ih možemo pregledati. Zorica je imala 2 računa, jedan od 399 litara, jedan od 230 litara i to su ukupno svi njeni računi. Moj predlog je da se sačeka da se potroši svo gorivo da bi se podneli zahtevi. Znači, idemo podnesi zahtev i ovdje možete vidjeti parcele i biljne kulture koji se nalaze ovdje u vašem e-agraru i koliko imate pravo goriva. Znači, Zorica je ukupno kupila 629,97 litara goriva i sada ćemo mi to rasporediti pravilno po parcelama. Ja ću vam pokazati kako se to radi, kako biste naravno imali pravo da podnesete zahtjev za ovu refakciju. I sada ćemo mi krenuti redom sa parcelama. Naravno, vi imate imena vaših parcela kako ste ih vi podneli. Postoje naravno parcele na koje nema biljnih kultura i tu neće moći ništa da se podnese, ali to sada nije bitno, nego mi idemo dalje sa parcelama da vam pokažem kako se pravilno podnosi zahtjev. Znači, kliknut ćemo prvo na prvu parcelu koja piše kuća dvorište, 502/1 parcela. Evo, kada smo kliknuli, idemo od biljne kulture. Čim nema opcija, znači tu nema biljne kulture i tu ne postoji mogućnost da se dobije refakcija. Znači, idemo sljedeće bašta, tu već postoji merkantilni kukuruz, vidite 503/1. Kliknete na merkantilni kukuruz i vidite ukupno tu 21,87 litara goriva je mogućnost da se podigne, to jest da se za toliko goriva dobije refakcija od 50 dinara za akcizu. Međutim, naravno, to odmah da vam na početku kažem, sekta sa vrhovnim žvalonjom je i tu nam malo doskočila. Znači, možete samo okrugao broj litara goriva da upišete i ovdje Zorica odmah gubi ovih 0,87 litara, znači mora da se upiše 21, ne može da se upiše 21,87 litara, tako da će svima pomalo para ukrasti. Znači, ja sam to učio iz psihologije, patološki lažovi i lopovi, oni mora
nešto da vam, patoški lažov, moram nešto da vam slažem, makar na najgluplji stvari, a lopov mora makar malo da vam ukrade. Tako da su i ovi ljudi iz ove sendvičarsko-napredne sekte isto i ovde uspeli malo da nam ukradu, ali šta da se radi kad smo i mi takav narod pa sve to dozvoljavamo. I sad znači dalje idemo, sledeće što treba da se uradi, znači videli smo tih 21,87, idemo na tip goriva, kliknete derivat nafte i unesete ravno 21 litru. Evo vidite, sad ću ja pokušati 21 i ja sad evo pokušavam 86, ne može 87, ne može tačka nikako se stavi i mora da se uzme ravno 21 litra goriva, ne može nikako drugačije. I tu znači, kao što sam rekao, Zorica gubi 0,87 litara goriva. I idete, kliknete na sačuvaj parcelu i kao što možete vidjeti, ova parcela vam je ovde sačuvana, možete je vidjeti sad, proveriti još jednom da li se to sve slaže, možete da uklonite, možete da sačuvate zahtev, da nastavite kad svaki novi račun unosite, ali to sad nećemo raditi, nego idemo sledeću njivu, beli at, evo vidite, merkantilni kukuruz, 50,26 litara pravo, to vam sve dole piše, znači ništa, idete ponovo na derivat nafte, unesete 50 litara i to je cela mudrost, znači rešili smo i drugu parcelu. Znači za sada imamo dve unešene parcele, idemo dalje, unesi novu parcelu, išli smo u sledeća parcela je 2519/19 beli at isto i ovde piše nema opcija, znači ovde nešto nije u redu s tom parcelom ili nemam unešenu kulturu ili Zorica ne radi tu njivu ili je nešto, nemam pojma. Vidite sledeća 2522/6 Pejović je merkantilni suncokret, unosimo derivat nafte i ovde ima pravo na 95,1 litru, naravno unosimo 95 litara i idemo sačuvaj parcelu. Idemo dalje na dodaj novu parcelu i tako redom radimo, znači nema nikakve mudrosti. Sledeća nam je ova 2542/4 Janošek, merkantilni suncokret, derivat nafte i tu ima pravo na 69,38, unosimo 69, sačuvaj parcelu i to je mudrost cela. Ovde vidite sada 4 parcele koje smo prve uneli, već smo gore, piše derivat nafte 235 litara je unešeno od ukupno 629,97 i tako dalje nastavljamo. Znači to smo 4 njive uneli. Sledeća njiva posle ove Janošek je kod žica 2619/3, tu pokušavamo, može merkantilna pšenica 115,09, znači 115, ponovo sačuvaj parcelu i uneli smo i petu parcelu. Idemo dalje, sledeća šesta parcela, opet kod žica sve isto, samo kroz 4, opet merkantilna pšenica, tu Zorica ima pravo na 69,99 litara, unosimo naravno 69, tu gubi 1 litru, celu skoro i idemo opet na sačuvaj parcelu i to je šesta parcela, polako, već smo 419 litara uneli. Sledeća parcela unosimo posle kod žica je ova zajednica 2648/20, merkantilna pšenica, derivat nafte, 28 litara moramo ravno da unesemo i to je to što se tiče ove sedme parcele. Idemo osma parcela, posle zajednice je planina, 3824/3 i tu nema ništa, znači to preskačemo. Sledeća 5300 Krčedin, neka parcela, nema ni tu ništa, znači ne može ništa da se podnese. 5301 Krčedin Indija isto nema opcija, znači ne postoji ni tu unesena kultura. I sledeći je 3135/5 Slankamenačko, tu se nalazi merkantilni kukuruz, Zorica tu ima pravo na 44 litre povrat, kucamo 44 i opet dodajemo parcelu. I tako dalje idemo, sad ću vam prikazati sve njeno ovo do kraja da vidite. Znači sledeće je isto samo kroz 6 je njiva, ima pravo na kukuruz isto na 44 litre, unosimo to i nastavljamo dalje. Inače ne možete dva puta uneti jednu te istu parcelu, evo sad vidite ovde je malo zabagao sistem, sad ćemo da vidimo šta se dešava. Znači sledeća je 2519/24 beli at, tu ima merkantilni kukuruz, naravno derivat nafte i unosimo ovih 48 litara, što bi bilo gotovo za ovu parcelu. Idemo dalje, sledeća parcela je ova zajednica veća, 2648/19, sad ne znam zašto ovde dva puta ima, sad sam se i ovde i ja malo zbunio. Znači ova sledeća parcela 2648/19,
zajednica veća, kliknemo na nju, merkantilni suncokret, tip goriva, opet sve isto radite, znači ne možete pogrešiti ništa, maksimalno možda dobije 14 litara, ukucamo 14 litara i idemo na dodaj novu parcelu. Znači idemo u 2646/11 zajednica manja, merkantilni stočni ječam i tu ima pravo na 7 litara nafte i već smo, vidite, pri kraju. Sada treba vidjeti da li je ostala još neka parcela. I kao što vidite po ovome smo sve parcele prešli. Ima ova ponovo duplo 2646/11. Moja greška, znači to je verovatno neko suvlasništvo pa je 2 puta upisana ista parcela. 611 litara i znači trebalo bi još nekih 18 litara, verovatno 4-5 litara neće moći i sada neku parcelu sam preskočio. Sada treba to pregledati da vidimo koju sam preskočio, znači ovo vam sve prikazujem i idemo ponovo redom. Evo, prva parcela nema, druga 503 nema useva, treća nema, četvrta koja je preostala nema. Znači neće vam dozvoliti aplikacija da pogrešite, znači slobodno samo uradite ovo kako treba, kako sam vam prikazao i neće biti nikakvih problema. Naći ćemo koja je, vidite, sada ova zajednica nije ni tu, samo redom, evo planina, to smo proverili, ali još jednom, znači slobodno proverite još jednom da ne biste zaboravili njivu. Ja sam rekao, ja bih podneo zahtjev tek kad ispunite sve, kad kupite svu naftu. Evo 5301 nije ni to, 3135 Slankamenačko nije ni to i verovatno će jedna od ove dve ostati zajednica, ova veća će biti, pošto je to isto kao i ono ima iz 2 dela. I evo jeste, merkantilni suncokret, vidite 14 litara i time ćemo sve njive smo pregledali, time završavamo ovaj unos parcela, znači završili smo sve, ukupno 625 od 629,97 litara kupljenih ima Zorica pravo na povrat ove akcize, refakcije, znači nema više potrebe da se ponovo gleda. Evo još jednom, ove sve što su ostale parcele, na njima više nema pravo se unosa, niti ili nema uopšte posejane kulture. I to je to, znači vidjeli smo sve ukupno koliko ima parcela, koliko na fakturama ima nafte. Evo još jednom vam pokazujem, znači 625 od 629,97 litara. Idemo na sačuvaj zahtev, otvorit će nam se novi ekran. Evo vidite da se zahtev nalazi u pripremi, 12.7. je unet u 19.01, vidite opet spisak računa koji su uneti u zahtev, možete provjeriti stavke zahteva, sve njive, znači to možete provjeriti sa vašom setvenom strukturom, da li se slaže, da li su to te njive, da li je sve u redu i kada to sve provjerite, naravno na kraju idemo na podnesi zahtev. Evo, ukupno 629 raspoloživih litara, 625 smo iskoristili. Vidite da piše da odabrani računi neće moći da se koriste u budućim zahtjevima za refakciju goriva, bez obzira na to da li imaju preostale neiskorišćene količine goriva. I idemo na potvrdi. Još jednom idete na da i ovim je zahtjev završen i primljen je pod tim i tim brojem i naravno onda nam je samo ostalo da čekamo da nam se isplate pare. Uglavnom to je to, korak po korak sam vam uradio ovo objašnjenje, nadam se da vam je bilo jasno i da sam vam pomogao. Ovako uradite i tako ćete pravilno podneti zahtjev za refakciju, toliko što se zahtjeva tiče.